da bi sad o tome razmišljao. Samo ponovi, ko su oni, znaš? Pa oni, pa pričamo o Hrvatima, ne pričamo o Makedoncima, onaj. Prema tome, nema što ponavlja. Ti si govno! Jebem te usta, te jebem. U ta škrbava usta, pičko jebe. Dođi ovamo, pičko jebe. Popuši ga malo, purgeru. Dođi, purgeru. Jebem te usta, škrbava. Prema tome, šta ti kažem, to je najmenji, kako da kažem, to što mislimo mi, mislimo oni, bitno je da se ova utakmica završi kako se završila ona u Zagrebu, u Beogradu, da ne bude incidenta, da ne bude kako na terenu, tako i na tribinama, to...